Ovaj program sadrži plasiranje robe. Poštovani gledalci Arena Sportu, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Teme do Arene. Ovoga puta napustili smo Beograd i stigli u Novi Sad. Želja nam je da ugostimo olimpijskog šampiona. To je neko koji je igrao na olimpijskim igrama, evropskim i svjetskim prvenstvima i osvajao medalje na svim tim takmičenjima. Po okončanju igračke karijere odlučio je da se posveti jednom drugom pozivu, ali i taj poziv ima direktne veze sa sportom. Uskoro ćete saznati ko je naš sagovornik. Andrija Gerić je naš sagovornik. Andrija, zašto smo se baš ovdje našli na ovoj adresi? Pa ja sam ovdje odrastao kao mali, živio sam tu pored škole u ovom ulazu, a ovdje je bila sala i počeo sam tako što me otac odveo na džudo još pre nego što sam išao u školu. Međutim, to baš nije dobro počelo zato što sam imao 5 godina onda i kad sam došao, svi se nabili na vrata slučionice, ja sam opustio torbu i pobegao kući ovih 30 metara plačući. I onda posle opet u prvom razredu sam opet krenuo na judo, ali sa judom baš nisam imao puno sreće zato što sam kao mali bio dosta ovako fizički korpulentan i uvijek sam se borio sa dečacima koji su 3-4 godine stariji od mene i onda tu nije bilo šanse nikog da pobedi. A koliko je bilo borbe? Pa imao sam 2 borbe, jedna je trajala 7,5 sekundi, a jedna mislim da je trajala oko 20 sekundi, pošto je ovaj prvi dečko imao neki brown pojas, a drugi zeleni, i bili su stariji po mene po 3 godine i nije bilo šanse da ih dobijem. A mi smo inače ovdje izmišljali kao klinci razne igre, pa na ovom ulazu imate kao ove golove i 4 gola, pa smo igrali fudbal, a imali smo neki sistem da igramo košarku, a tu iza na ogradi smo igrali odbojku. Tako da ova škola tad u moje vreme, a i sada je jedna od najboljih sportskih škola bila, i jako puno sportova je bilo, jer je bila moderna sala i profesori su bili vrlo okrenuti ka sportu. Do kog pojasa ste stigli? Znam da ste imali sve boje kod kuće. Ali... Pa stigao sam do žutog i trebao sam da polažem za narandžasti, međutim onda je judo sva sreća ili nesreća, otišao iz moje škole i onda sam počeo da, onda me profesor fizičkog Mocko Steva video tu i pozvao me na odbojku. Sad ja odbojci nisam imao pojma, znao sam samo da lopta ne sme da padne na patos i stavio me sa starijim dečacima koji su bili 2 godine stariji i sećam se tada jedan dečko mi prišao i rekao ajde da igraš s nama, ja kažem pa ja ne znam ništa, ma kao dođi ajde da igraš, nema veze, samo nemoj mnogo da smetaš. I tako je počela moja odbojkaška, da kažem, karijera ovdje na naselju. A čuo sam da ste uporedo sa odbojkom trenirali još jedan sport. Jeste. Moj otac je igrao košarku nekad davno u nekoj vojvođanskoj ligi i moja ljubav je u stvari košarka i ja sam trenirao tajno da odbojkaši ne znaju da treniram košarku u Vojvodini. Međutim, tada je to bilo na nekom nivou, daju nam loptu i nisu nas baš mnogo gledali. Da bi onda u jednom momentu došli neki mladi treneri i počeli smo da treniramo, tako da sam uporedo trenirao 2 sporta. Što je meni bilo dobro, naporno, a sa druge strane imao sam problem zato što zbog rasta dobio sam onaj, to se zove Schlatterova bolest, gde nemate dovoljno kalcijuma i onda morate da stanete. I tada su mi doktori rekli moraš da napraviš pauzu od jedno 3-4 meseca gde ne smeš ništa da radiš, samo da voziš bicikli i da plivaš. Gde plivanje baš nije neka moja jača strana. I onda sam odlučio da kažem mojim trenerima da se bavim i onim drugim sportom. I to govorenje, bar košarkaškom treneru, nije baš prošlo najbolje i on se postavio onako dosta, da kažem, nepedagoški, jer tad sam ja imao nekih 13 godina ili 14 i on mi je rekao, dobro, ako sad odeš od mene, nemoj da mi se vraćaš ili ja te neću primiti. I to meni tad bilo jako strašno, ali posle u životu mi je bilo onako dosta motivacijono, jer svaki put kada bi mi bilo teško na odbojici, ja se setio tih njegovih reči i to mi je dalo još neki onako dodatan motiv. Tako da na kraju sam mu se zahvalio sad preko društvenih mreža na tome, koliko god u tom momentu je on postupio krajnje nepedagoški. Hoćemo do auta, pa onda dodemo do Spensa. Može. Neki prvi odbojkaški važni početci bili. Jeste, okej. Okay. Krećem, Andrija, zamolit ću vas i da mi budete vodič kroz Novi Sad. Naravno, ne zalot. Ovde desno. Počeli smo priču o vašoj karijeri pre nego što je ona izašla na neki
šampionski put. Kako su izgledali ti prvi treninzi u Vojvodini? Jeste uopšte ikad maštali o tome da biste mogli da budete reprezentativac i vrstan odbojkaš? Pa ja sam imao, moram da kažem, sam imao malo i sreće. To je neophodan faktor, zato što posle ovde, posle škole, počeo sam da treniram u Vojvodini u toj kadetskoj selekciji i kao, već kao kadet sam igrao za juniore, pošto im je falilo to mesto moje, tog srednjaka. I onda nekako, još dok sam bio junior, se otvorilo mesto u prvom timu i zajedno sa tadašnjim trenerom, on je postao drugi trener prvog tima, a nas dvojica smo prešli da se priključili prvom timu. To je bilo u sezoni 93. na primjer. I onda tamo smo mi, ja sam tamo bio najmlađi sve i prvi godina su oni sa mnom radili, ja sam ulazio ponekad, ovdje ćemo desno. Ja sam ulazio ponekad da igram, ali baš ponekad. Tada Vojvodina i sada oni imaju dobru tu školu za mlade. Ja sam tada igrao na dvojnu registraciju za jedan mali klub u trećoj ili četvrtoj ligi, gde me taj trener nije voleo. I onda mi on isto jednom rekao, ma neće tebe ništa biti, kao ti ćeš bez veze u odbeći. A taj trener je čitav život igrao tu neku drugu vojvođansku ligu. Ja tad sa 16 godina, onako to mi isto strašno pogodilo. Jer, nažalost, imao sam, ili na sreću, imao sam u karijeri tako neke likove koji su me svojim izjavama dosta pogađali. I onda kreće to u prvom timu i mene pozivaju u jednom momentu na neki širi spisak reprezentacije. Tadašnji selektor Lazar Grozdanović, on je mene onako nekako ugotivio, ne znam, vidio je u meni nešto, možda što drugi baš i nisu. I na tim, ja onda idem u srednju školu, pošto bio sam dobar đak i sve išao sam tu u gimnaziju u Novom Sadu, i objašnjavam profesorici da treba da idem na pripreme reprezentacije, gde ona mi prvo ne veruje i onda me na kraju nekako jedva pusti. I sad, tada reprezentacija, mi smo bili pod sankcijama, i ja sam tamo bio neki 16. na primjer igrač, čisto onako priključen, da bi Gaja u jednom momentu rekao, nema smisla da budete tu toliko, vi onako nećete trenirati, bolje idete kući. I ja umjesto 10 dana da falim iz škole, ja posle 3 dana se pojavljam u školi i mene profesorica pita, jeli Geriću, otkud ti, kao si rekao da ćeš biti u reprezentaciji. I onda ja tu krećem nešto se vadi, međutim ona mi tad nije verovala. I nekako, 95. godine, to je prvi put da smo mi učestvovali na evropskom prvenstvu, zato što su bile sankcije i sve. I ja u tom momentu neki igrači odlučuju da idu na univerzijadu koja se dešava u Japanu u Fukuoki i meni se otvara mesto da budem srednjak, četvrti srednjak i da idem na evropsko prvenstvo u Atinu. Tada je Batlez otišao da bude kapiten te reprezentacije u Fukuoki i da on to nije uradio, vjerojatno ja ne bi upao među 12. I onda nekako je sve krenulo svojim tokom, bilo to evropsko, pa je bila olimpijada, pa je onako su krenuli neki dobri rezultati i uspesi. Ja na početku nisam uopšte igrao, mislim, ja sam ponekad ušao na blok i odigrao sam jedan set protiv Tunisa na olimpijadi 96. koji smo još plus izgubili, gde ja nisam uopšte bio ni kriv ni zaslužan. Sadašnji selektor, Boba Kovač, on je zezno taj set, evo da mogu da kažem. Gde mene moja majka zove posle toga i kaže, sine, pa što ste izgubili? Onda me kao Gaja izvadio samo mene i onda smo posle toga ubili Tunis. Sad za nekog lajka ispalo, ovaj mali je grešio, ovaj nema pojma. Može me pravo odići. Tako da taj početak, ja sam u stvari tek počeo 2000-te da igram, da budem reprezentativac, da budem u prvoj postavi, zato što je pre mene bio tamo Tanasković i pokojni Žare Petrović i oni su bili na mom mestu i onda sam u 2000-te igrao. I sad ono što je, ja imam najviše nastupa u reprezentaciji, nešto 350 valjda, jer sam ja jako dugo godina bio, ja sam ušao u stvari 95. i do 2009. sam bio, mislim, preskočio sam samo jedan period kratak, ja sam imao neku povredu ramena, a ostale sve utakmice sam bio prisutan, tako da to je bio jedan lep period u mom životu. Nekako za tu odbojkašku reprezentaciju vezujemo i priču o velikom drugarstvu. Te neke velike stvari, ti uspesi i te pripreme, to zbližava ljude, tako da meni je kum Rajko Jukanović, koji isto igrao u odbojku i bio s nama u reprezentaciji jedno vreme. Krstio sam dete Kvisku, Đuli sam isto kum.
Sa svima sam, u principu sa svima sam i dan danas u kontaktu i mi se družimo sa Vasom, ovim Mićem, sam baš jako dobro tu nešto i sarađujemo, neku školicu. Sa Boletom sam isto u dobrim odnosima i viđam se, ono, da kažem, redovno. Tako da, te neke stvari ostaju i meni je fantastično. Pričao sam jednom sa Đorđem Perišićem, vaterpolistom. Oni, mislim, su, nemojte me držati, ja mislim, 72. ili 68. su osvojili neku medalju. I ta generacija stare Jugoslavije, oni se i dan danas nalaze svake godine i za vreme onih ratova i svih onih gluposti, oni su se i onda nalazili i provode vreme zajedno, ovi koji su živi. To je meni baš onako fantastično i lepo i ja se nadam da će moja generacija uspjeti da se očuva. Nismo se mi baš svi voleli, nismo bili svi najbolji, to je normalno, nas je bilo puno, ali neke veze su jako jake, neke veze su ostale, tako da kažem. Dobar dan, ja sam Nenad Okanović. Igram zato što volim. A igram i zbog para. A zašto ti igraš? Betole.com. Igraš da dobiješ. Olej. Nikad nisam igrao kuma. Ali seriju A igram sa kumom. Italijanska i sve ostale lige na betole.com. Igraš da dobiješ. Olej. Igrali ste i na evropskim i na svetskim prvenstvima, osvajali medalje na olimpijskim igrama. Da li je taj Sidneja možda na početku vaše karijere, u smislu da ste rekli da ste te 2000. prvi put bili deo startne postave i ostali do kraja, ali da li je već na tom samom početku takve karijere jedan veliki uspeh obeležio? Jeste, sigurno da jeste, samo što mi tada toga nismo bili baš svesni, to je jedno, a druga stvar je što kada ti tako mlad uradiš nešto najviše što možeš, ja lično sam očekivao da će mi u Atini uzeti ponoviti zlato, samo nažalost tu je ispalo drugačije zbog nekih, da kažem, više sile i... To je bio neke bolesti. Jeste, tu se razbolao, na sedam se razbolao, Miljković je završio u bolnici, on posle nije ni igrao i onda nije bilo realno, izgubili smo od Rusije neku nategnutu utakmicu 3-1. U četvrtfinalu i ostali bez medalje, mislim da smo... Da je to bilo drugačije, ali to vam je sve sport i nikad ne znate kako će da bude. Tako da taj uspeh, ja sam tada imao 23 godine, to on je meni sigurno dao krila i sve, ali sa druge strane ja posle nikad nismo uspeli, u Pekingu smo izgubili od olimpijskog šampiona Amerike 3-2 u jednoj gustoj utakmici, ja sam isto mislio da ćemo tamo nešto uspeti da uradimo, možda klepimo neku bronzu, jer tadašnja ekipa nije bila toliko jaka, ali te 2004. mi je baš krivo i žao, zato što mislim da smo tad bili onako igrački najzrelije i najbolje smo igrali, definitivno. Pomenuli ste Vasu Mića i tu neku školicu, kako ste rekli. To je preraslo od bojkaški klub? To jeste od bojkaški klub i mi imamo jako dobre dečake na srpskom nivou, zato što je problem u odbojci danas što nema dečaka. Košarka mnogo bolje radi taj marketing i privlači decu koja su fizički, imaju fizičke predispozicije i mislim da će odbojka imati ogroman problem za par godina sa brojem dečaka, jer već sada nam je liga drastično slabija, a za reprezentaciju će se skupiti 12 igrača, ali nije to poenta. Poenta je da nivo odbojke bude visok uopšte u državi, ali o tome mora da savez da razmišlja i da radi, zato što mi možemo da radimo, da imamo školicu i da radimo, mi radimo sa dečacima i s devojčicama i to super ide, sad imamo jednu reprezentativku u ženskoj konkurenciji, pionirsku, a imamo par dečaka koji su dokopali prvog tima Vojvodine i od njih očekujemo da će nešto biti. Kako se zove bojkaški klub? Zove se sportski klub Volej, zato što je moj partner Vasa mislio da ćemo mi se baviti nekim drugim sportima, pa smo mi jedini SK, inače je uvek OK kao bojkaški klub, ali mi smo jedini SK kao sportski klub. A je li zna vaš partner Vasa da ste vi bili prvi liber u reprezentaciji? Zna i mi, ja često se sad na taj račun s njim malo, da kažem, šalim, zato što na jednom svetskom kupu u Japanu, sad ćemo ovde levo, na svetskom kupu u Japanu mi smo, tad su prvi put probali libera i ja, pošto sam bio najmlađi, niko nije teo da bude. I onda su pokojnom Žaretu, pošto je bio bolestan, on je kao bio prvu utakmicu, a onda posle ozdravio sam ja bio libero. Međutim, mene tu krenula karta, oni su mislili protivnici da ja dobro znam da primam servise, ja nisam imao baš pojma.
I onda kad su me provali da ne znam da primam, onda su krenuli da me buše, ali ja još uvijek kući imam tu majicu ovaj, prvog Libera, tad su imali kao i što rade na putu, što radnici što popravljaju puteve, takva je neka bila majica. Znači, promaklo vam je 25 kg metra. Da, i onda je bila neka nagrada, tu je bio neki ludi Kinez Libero, taj je stvarno bio ludi. Mi to kažemo, odbeci ulazi u mrak, to znači da kad bez bloka ideš na loptu onako da se ne bojiš kao rukometni golmani. Mislim, ja tad sam se bojao, a taj ludi Kinez je ulazi u mrak. I bio je bolji. Ja sam na toj nekoj rang listi Libera bio tad drugi, a on je bio prvi. Sad možete zamisliti, ja kao srednjak, klinac sam drugi, pa šta su ovaj koji je bio treći, četvrti, peti, šesti Libero, kakvi su oni igrači bili. Ali to je bilo puno. Dobro, tako, vam je pripala majica, a on je dobio 25 kg meda. On je dobio 25 kg meda, onda su mi rekli i bolje što nisi dobio, ne znam kako bi nosili tu avionu zbog ovih ograničenja kila. Sama asocijacija na Spence, jer je to neko mesto koje... Onako... Pa to je novosadski hram od Bojke, tu je bila jedna fantastična utakmica 96. sa Trevizom i mislim da je ta moja generacija nekako obrazovala, po znacima navoda naravno, uopšte publiku. Jer ja se sjećam tada da publika nije dolazila na odbojku, zašto je to bilo, možete se ovdje negde stati ili ovamo, evo, da ćete. Zašto je tad bilo to fancy i to je bio kao izlazak u stvari da ti dođeš na utakmicu i tu se tadašnje devojke i momci spremali kao za izlazak i stvarno smo tad bili jako popularni, to moram da priznam. Kada sipam pravo gorivo, dobije lavovsku snagu. Lion Express Europetrola čisti i štiti motor, produžava mu životni vek. Optimizuje potrošnju, a misli i o životnoj sredini. Lion Expert, jer misli na vas, auto i okolinu. Nikad nisam igrao kuma, ali seriju A igram sa kumom. Italijanska i sve ostale lige na betole.com. Igraš da dobiješ. Ole. Razmisli. Reaguj. Seti. Odaberi. Toyota CHR Hybrid. Odaberi sada. Stigli smo do Spence, izaćemo malo ovde da evociramo neke uspomene iz klubske karijere. Andrija, došli smo ispred Spence-a. Kad ste prvi put zakoračili ovdje u Bajkašku? Pa, ne znam, 91. godine sam prvi put bio na nekom treningu uz put, ali 93. sam postao deo prvog tima. Međutim, ja sam tada išao u školu i često se dešavalo da oni mene ne obaveste, pošto nisam bio na svim treninzima, nego jedne nedelje sam išao prepodne, ne, popodne i tako. I onda mi se dešavalo da me ne obaveste da nešto ima i sećam se jedne godine dolaze oni u nedelja popodne, ja tamo završio pasulj tamo na naselju. Moja mama pravila i oni dolaze, ceo autobus dolazi po mene, jer treba se igra neka utakmica prijateljska za koju oni meni nisu rekli, ja tad nisam bio na treningu kad je to bilo. Pomenuli ste tu utakmicu sa Sislijem 96. svakako najvažnija u vašem periodu dok ste bili u Vojvodini. Pa jeste, zato što to je onako neki vrhunac, da kažem, novosadske odbojke, jer što se tiče popularnosti i tada mi smo imali zaista dobru ekipu, mi smo tada bili treći u Evropi u toj konkurenciji. Treviza, Modene. Ćato, Bate, pa igra je Ćato, Bate, Zmešter, da ja sam bio tad treći. Jer ono što je interesantno, ja sam bio reprezentacija, nisam igrao u klubu, jer nisam teo da idem vanredno u školu, u stvari, to je osnovno. I onda su oni odlučili da uzmu i Ćato. I bio Đorđić Đurić, bio je Kozić, oni su svi ljudi koji su posle ostali u odbojci, da li kao treneri ili kao neki, što bi se rekao, sportski radnici. 6 godina ste osvajali šampionske titule sa Vojvodinom i onda otišli Italija, Grčka, Turska. Jeste, bio sam u Italiji 10 godina, ukupno 9 godina, pa onda jednu u Grčkoj, pa jednu u Italiji i onda jednu u Turskoj. Žao mi što nisam uhvatio Francusku, jer tu sam nekako hteo da odem, ali nekako nije mi se namestilo. Te poslednje godine sam imao neku ponudu za Francusku, ali ipak sam odlučio, onda sam izdobio decu i tako odlučio sam da ostanem u Novom Sadu. Dok niste dobili decu, ste razmišljali da živite u inostranstvu?
Pa razmišljao sam da živim u inostranstvu i ja nekako, pošto sam rano otišao i dugo bio tamo, uvijek sam žurio da se vratim, onda kad sam dobio decu, onda smo nekako više putovali, sve sam naopako radio i ovo je možda interesantno. Ja se vratio ovamo i kad su me pitali što si došao, što ne odiš, pa meni je falila Srbija, ja sam bio dugo napolju. Međutim, kako sam bio par godina ovdje i video stvari kako funkcionišu, jednom ja išao sam za neku Španiju i sretem na aerodromu Bodiroga. Bodiroga je isto ovdje kao u Srbiji. I on tad, u tom momentu on ima neku fabriku, ne znam neke šta je pravi. Ja ga pitam, pa dobro, što ti nisi ostao napolju? Mislim, ti si ono faca, mogu si da ostaneš u Španiji. Kaže on meni, znaš, pa kad bi svi ostali napolju, ko će ovdje da ostane? I onda to je mene onako baš bacilo u razmišljanje. Ne znam što život donosi, ja se bavim sad nekim poslom gde može i ovako i onako. Za sad, kad mi deca još malo porastu i ako odu napolje, onda ću ja verovatno za njima, vidjet ćemo šta će biti. Idemo do kancelarije da vidimo kako ide taj novi. Baš. Ovako ili onako. Baš. Andrija, došli smo u vašu kancelariju. Koliko vremena ovde da nemam sada? Pa provodim sigurno između 5 i 15 sati, zavisi od dana. Uglavnom ja tu radim, pošto sad je... Uglavnom je puno stvari na online, no manje ljudi mi dolazi, a nekad mi više dolazi kako kad. Da li ste dok ste se bavili profesionalnom odgojkom razmišljali da biste mogli uvjeti sportske psihologije? I kada ste došli na tu ideju, kada je kvrcnulo? Pa kvrcnulo je u stvari, ja pred kraj tu sam imao neki svoj lični problem, pa sam onda išao kod psihoterapeuta. I onda me on, kad me upoznao malo posle određenog vremena, on mi predložio što ti to ne bi radio. I onda... Mene je interesovalo uvek, mislim, ja u čitavoj karijeri sam čitao o tome i gledao i sve, ali nikad nisam imao vremena da se zaista posvetim zbog treninga i rada. Tako da onda kad sam završio, poslednje godine sam počeo da studiram i završio sam fakultet i još sam posle završio svakakve neke i kurseve i treninge koje se uklapaju u rad sa sportistima i danas se bavim mentalnom pripremom sportista iz svih mogućih uglova. Imam sportiste i mlade i starije, imam i vrhunskog nivoa koji su olimpijci, imam i neke koji su tek na početku i iz raznih sportova, što mi je posebno interesantno, ali ja puno kroz klijente naučim, znam koje su majstorske kate u karateu i šta je bitno u rukometu i šta je bitno u košarci i šta je bitno i u nekim sportima za koje niste ni čuli. Hoće biti neki ljudi na olimpijskim igram u Tokiju da se radi u sportu? Pa imam već njih troje koji su se kvalifikovali i radim još sa njih troje koji imaju mogućnost da se kvalifikuju. Jedna stvar je učestvovati na olimpijadi i za neke to fantastičan rezultat. I biti olimpijac je nešto što je zaista bitno, bez obzira na medalju ili ne. Ja se nadam da ću uspjeti da budem i član tima tamo, pošto nije lako otići, tako da i moja, da kažem, sadašnja, ono što mi je cilj je da neko od mojih klijenata osvoji medalju na olimpijadi i na tome radimo. Hoćemo da kažemo koji su. Pa ne smem da kažem koji su klijenti, ali imam dosta klijenata. Mislim, radio sam sa svima, ali radim i sa streljaštvom dosta, radim i sa tekvondom, i sa karateom, i sa judom, i sa nekim tim individualnim sportovima, radim i sa košarkašima. Ne radim još, radio sam s nekim timom, ali u Srbiji je sportska psihologija, da kažem, tek na početku i mi kasnimo za sve to mnogo. Jer, na primjer, podatak je da je u Riju bilo na svakih 6 sportista, Australijanci su imali po jednog psihologa, a mi ponekad vode psihologa jednoga, ponekad ne za čitavu selekciju. Tako da se ja borim sa kolegama da se to promeni i da psiholozi budu priznat deo tima, kao što imate čoveka za pripremu fizičku, tako imate čoveka i za mentalnu pripremu i nadam se da će taj dan jednom doći. Ti ljudi koji dolaze kod vas, jel javno priča o tome ili još uvijek postoji neki stid i strah kao... Pa kod nas, u Srbiji postoji ta stigma, nažalost, zato što kad kažeš idem kod psihologa, to znači lucam, ali to uopšte nije to, psiholog je neko ko možda ti pomogne da budeš još bolji u onome što radiš i imam ja i kolega, nisam ja jedini, nisam ja ni najbolji u ovome, ali važno je da se trudimo i da radimo svi na tome, da se podigne svest među sportistima koliko je to bitno. Ja isto tako sarađujem sa nekim firmama, zato što su firme prepoznale da su principi sporta potpuno primenjivi na biznis i to mi je onako posebno interesantno i ispunjava me, jer ja tu otkrivam jedan potpuno novi svet za mene koji je bio pre nepoznat, a sad mi je poznat. Da li je istina da su neki dečaci ili devojčice prekinuli svoju karijeru posle razgovora sa vama?
Ne posle razgovora, ali posle određenog... Ne, ja nisam imao uticaj, nego posle određenog vremena provedenog u radu, oni su sami došli do toga da je vreme da prekinu. Zato što često se dešava da sportista krene nešto da trenira i ima neke velike ciljeve, ali uopšte ne može da sagleda realno kakva je situacija, ima potpuno nerealnu sliku o sebi. Sad, jedan od mojih zadataka je da ja osvestim sportistu da on realno sagledava stvari. Jer ako vi imate 23 godine i niste uzeli ni jedan bod na ATP turniru u tenisu, i nema vas uopšte na listi, a vi ste ubeđeni da ćete vi do 26. biti prvi na svetu, to nije realno. Da li bi Andrija Gerić, dvojkaš, bio bolji od dvojkaš da ima Andriju Gerića psihologa? Bio bi. Samo, nažalost, meni u tom nekim godinama neka ta sujeta i neki moj ogroman ego tada nije dozvoljavao da poslušam nekog. Ja sam radio sa nekim psiholozima igrom slučaja i znam šta mi tad nije prijalo i šta me nerviralo kod njih. I ja se u svom radu trudim da budem maksimalno konkretan, da sportista kad izađe od mene, on ima već nešto šta može da uradi na prvom treningu, a ne da bude samo tako teoretski. I mislim da u prošlosti neki psiholozi su, neki su nam pomogli da mi radimo bolje naš posao, a neki psiholozi su zatvorili vrata psiholozima, jer kada radite sa, na primjer, ja sam imao iskustvo kao sportista gde sam radio testove i ja kao sportista nisam dobio rezultat, ali zato je trener dobio, što mislim potpuno pogrešno. I još ima neke stvari moje koje ja mislim da treba da se rade na određeni način i ja ću to tako da radim dok me bude, što bi rekao je baš. Vaša ideja se zasniva, odnosno radite kroz razgovor sa svojim klijentima. Da li vi njih ispratite na treningu? Jer vas zanima kako oni to što možda razgovarate, kako on na treningu navigira? Jasno, oni me šalju snimke, dogovorimo se da ih snime pa da mi pošalju. Ja, najbolje mi je kad mogu da komuniciram i sa, ako je sportista punoletan, pa mogu da komuniciram i sa trenerom, pa mi trener da neki input. Jer ono što je najizazovnije u ovom poslu, ja nemam načina nekog da nateram da nešto uradi. I nekada znam šta treba, ali sportista jednostavno neće u otporu. Ali, uglavnom, kada vide rezultati i kada vide da im se poboljšava stanje, onda počnu mi veruju i rade ono što treba da rade. Jer nije, tu je sve tu već izmišljeno, samo dovoljno je da sportista se jednostavno prepusti da ti veruje i da sarađuje sa tobom. Jer ti si u stvari njemu podrška i partner u rešavanju njegovog problema, a on rešava problem, ne rešavam ja. Ja mu samo pomažem. Probali smo i u nekih sat i po zajedno. Uglavnom, pričaju klijenti. Ovo sada ste više vi pričali. Da li možete dodati neki moj psihološki profil? A ne mogu, mi smo pričali o opštim stvarima. Ja vas nisam ispitao o dubinskim, ko vas najviše nervira na televiziji, zašto vam je odnos sa kamermanom nije baš najbolji, zašto imate strah od vožnje automobila i tako još neke stvari. To je ono što sam primetio, sad vidjet ćemo. Hvala vam puno, nisam. Hvala i vama. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.